Pošto je industrija naravno važan deo svake lokalne samouprave, onda u sklopu rasprave o izmenama zakona o lokalnoj samoupravi, da vas podsjetim, i na privatizaciju duvanske industrije Niš. Ta privatizacija je izvršena tenderskom procedurom. U vreme kada je šef odseka za tenderske procedure u Agenciji za privatizaciju bio čovek poznat kao Siniša Mali, bivši gradonačelnik Beograda, a sada, koliko se seća, ministar finansija. Te ako imate bilo kakvu primedbu na privatizaciju duvanske industrije, izvolite, kucajte na vrata Malog, pa ga pitajte šta on misli o tome. A naravno, sve ostale gluposti koje smo čuli neću da ponavljam, rekao sam više nikad u istoriji, i to je moj odnos prema zaštiti ekologije i ovog prostora i cele zemlje, kugle zemaljske. Prema tome, čitajte malo ozbiljnije istoriju. Laži su jako loše i ponavljam još uvek, mi nije jasno zašto neko ko misli da je uspešan, da radi dobro, da je dobar i za sebe i za druge, zašto mora da laže? Evo, recimo, uzmite moj primer, ja ne moram da lažem zato što sam ponosan na sve ono što je urađeno i spreman na bilo kakvu proveru, možete da proveravate 150 puta. I ovi pre vas su proveravali. Da ne pričam o onom u kome sam već govorio da je sahranjen kao Dživdžan. Znači, sve je proveravano od 86. godine, koliko se moja malenkost bavi privatnim poslom, a nešto kasnije i javnim poslom. Ja vas pozivam da još jednom proverite sve. Naučit ćete puno toga.